U ponedeljak 16. maja u 18 časova imamo otvaranje izložbe Tihožitije. To je ruski izraz za mrtve prirode. Znači, izložit ćemo po prvi put kao celinu one mrtve prirode koje se čuvaju u našoj galeriji, ali uz napomenu da je katalog za ovu izložbu radila Ljubica Miljković. Ona je istoričar umetnosti, sada u penziji, bila je muzejski savjetnik Narodnog muzeja u Beogradu i ona je u toj publikaciji obradila sve mrtve prirode Šumanovićeve koje je on ikada naslikao i one će tako kao celina u toj publikaciji prvi put da se nađu pred publikom. Znači, to vas čeka u ponedeljak 16. maja ovde kod nas. 18. maja, kada je Međunarodni dan muzeja, imat ćemo jedan scenski prikaz u izvođenju glumaca amaterskog pozorišta Branislav Nušić ovde u Šidu. To će biti susret publike sa najznačajnijim ličnostima iz Savinog života, sa ljudima koji su obeležili i njegovo detinjstvo i njegovo školovanje i njegov život u Parizu, tako da mislimo da će to biti nešto neobično i interesantno i eto, pozivam sve da tog 18. maja u 18 časova dođu ovde kod nas i prisustvuju tom scenskom prikazu. A za 20. maj smo smislili jednu zajedničku manifestaciju sa kolegama iz Muzeja naivne umetnosti Ilijanum. To je Šiđani Šiđanima u umetnosti. Malo smo promenili uloge, sada smo stavili naše sugrađane ulogu kustosa. Dali smo im u zadatak domaći da odaberu po jednu sliku Save Šumanovića i Ilije Bosilja, neku koja njima najviše prija, koja im najviše leži srcu, i da onda to veče oni publici koja će doći na tu izložbu pričaju o tim slikama i zašto su ih odabrali. Ono što će biti takođe prateći program, i to su radionice koje imamo upriličene za sve starosne grupe. Znači, prva radionica će biti 17. maja, to će biti radionica Govor cveća, namenjena odraslima, i koja će biti, da kažem, deo pratećeg programa te izložbe mrtvih priroda i cveća Savinih. Sledeća radionica će biti, samo da ne pogrešim, da proverim, u četvrtak 19. maja, nekada u Sremu, i to je radionica za decu nižeg osnovnoškolskog uzrasta, gde će oni takođe nama prirediti jedan scenski prikaz onoga šta su oni naučili o životu nekada u Šidu, a na osnovu slika Savinih. I 20. maja će biti i kviz znanja o Savi Šumanoviću, čiji su učesnici učenici srednjih škola iz Šida, znači gimnazije Sava Šumanović i škole Nikola Tesla, gde će oni nama pokazati koliko su oni, eto, za sve te godine od vrtića preko osnovne škole do srednje, kada su dolazili stalno u ovu našu ustanovu, koliko su u stvari naučili o našem slavnom sugrađaninu. Te radionice će biti uvek u periodu od 10 do 12 časova, znači u toku dana, jer prosto učesnicima radionica je to neko najprikladnije vreme. Tako da mislimo da je naš program ove godine zanimljiv, interesantan, da će privući dosta pažnje posetilaca, pa i vas medija, koje naravno pozivamo da sve to propratite, kao što ste u ostalom i do sada uvek činili. I eto, čekamo vas, znači, od 14. do 20. maja ovde kod nas.